dobivam ja i najmanje budžetne bonuse. A što se tiče, znači, što se tiče sastanka, ko ustaje sa stola, vi ste ovde stoka da je bili majmuni, većina. Znači, koji ustaje? Više malo, Zorana, ajde da završimo. Ne poštuju gledalce, ne poštuju... Dok se treba? Ne poštuju gledalce, ne poštuju novinare. I mi... Izvini, ko se, pa šta se pronalazite? Ko se pronalazite, neka se... Šta ste javi? Izvini, molim te, mogu da kaži šta hoću. I to je to. Hvala, gospođa Milica Dukalić-Milisavljević.